tamo. Evo ga Dimitrijević, odlično odigran dupli pas. I potom Ješić, koji je sam stvorio prostor. Očekivali su odmrbeni igrači Queen's Parka da će on dodati loptu nekome pravi projektil. Haker je za trenutak samo zahvatio loptu koja je imala Felš, koja ga preorila i bilo je to 3-0. To je bilo tačno na početku drugog poluvremena. Dakle, u času kada su engleski fudbaleri krenuli ka našem golu, kada nam se učinilo odozgo sa tribina, da im je trener Alan Maleri rekao da konačno krenu prema Partizanovom golu, da je vrag odneo šalu, da crno-beli vode sa 2-0, da igraju odlično. Međutim, baš ta činjenica da ste im vi davali golove onda kada je bilo najpotrebnije, evo, i ovo je potvrda te teze, Ješić je savladao sa dosta velike udaljenosti Hakera,